vežba za zagrevanje i mobilnost celog tela, a ovu priču sam ostavio za kraj zato što onda možete da se vratite na početak i da svaki put u realnom vremenu radite zajedno sa mnom, a da na kraju dođete opet na objašnjenje gde ću sada svaku od vežbi pojedinačno objasniti kako bi znali na šta treba da se fokusirate i kako bi ta vežba bila izvedena što pravilnije. Pažljivo sam sastavio ovaj set vežbi tako da pogodim celo telo i možete ga koristiti kao zagrevanje za bilo koji trening koji radite, možete ga koristiti na kraju treninga da se jednostavno istegnete, da vratite krv u normalne tokove, ujutru da se pripremite za dan i da se mobilišete, kao i uveče, da završite dan, da smirite telo i da opet ovo koristite kao neku vrstu istezanja. I vežba koja vam iz ovog seta ne ide dobro, koja se bitno razlikuje od onoga što ja radim, trebalo bi da je ponavljate što češće, svakodnevno, da postanete što bolji u tome, jer ćete onda imati i bolju posturu i manje bolova, manje ćete rizikovati povrede itd. I sad ćemo se baciti na objašnjavanje vežbu po vežbu. Naša prva vežba zove se Good Morning ili pretklon. Ono što možete vidjeti pre svega je da sam oslonjen na celo stopalo, kolena mi se blago savijaju, a ruke držim na stomaku i grudima zato što je ta jedna dužina stomaka ili ti trupa idealna za moje pretklone i stomak u suštini ne treba da se produžuje, već samo treba da ga držim u neutralnoj poziciji i da se sve događa iz kuka. Kang squat je vežba slična pretklonima, samo što u drugom delu pokreta ispravljam ruke ispred sebe kako bi mi dale kontrateg, da mogu da budem dovoljno uspravan i da kukovi mogu da mi odu što više nazad i jednostavno to radim neizmenično, vraćajući ruke na stomak i grudi kada treba da radim pretklon i opet stavljajući ih ispred sebe kada idem u čučak. Cossack squat, ili kako ja kažem sa pete na petu, je vežba u kojoj ćemo jednu nogu savijati i biti oslonjeni na petu, ruke ćemo gurnuti što više napred kako bi kukovi otišli što više nazad, a u isto vreme druga noga će biti na peti, a prsti će da budu na gore kako bi našim kukovima omogućilo da se otvore što više. Sljedeća vežba je običan čučak, trudimo se da smo na celom stopalu, da otvaramo kolena i kukove u isto vreme, a ruke ćemo opet koristiti tako što ćemo ih ispružiti ispred sebe kako bi bili u čučnju što uspravniji i kukovi mogu da odu što više nazad. Thoracic squat rotations je vežba koju radimo iz aktivne pozicije čučnja gde ćemo jednim laktom sa unutrašnje strane da se oslonimo na svoje koleno, a drugu ruku ćemo pustiti u eksternu rotaciju kako bi stigli što bliže poziciji iznad glave i tu ćemo se zadržati jedan trenutak. Zatim ćemo ruku koja je išla u rotaciju staviti na drugo koleno sa unutrašnje strane i onda drugom rukom otići u eksternu rotaciju do pozicije iznad glave. Knees over toes je vežba koja se odnosi na dorzifleksiju ili mobilnost skočnog zgloba. Sve što treba da uradimo jeste da iz pozicije čučnja koja ne mora biti toliko aktivna spustimo koleno tačno u pravcu prstiju na nogu. Možemo se držati za pod ili možemo ruke držati ispred sebe. To uopšte nije bitno, bitno je da mobilišemo taj skočni zglob što više. Perfect stretch je vežba koja se sa pravom zove tako i u suštini služi da ispravi sve te greške koje pravimo dok sedimo ceo dan, dok su nam kukovi i gluteusi neaktivni, služi da mobiliši prepone itd. Izvodi se u dugačkom iskoraku gde ćemo ruke pozicionirati pored prednjeg stopala. U prvom delu pokreta pokušat ćemo da ispravimo obe noge u kolenu i da spustimo zadnju petu bez rotacije zadnjeg stopala. A onda kada vratimo zadnje koleno na zemlju, pokušamo da podignemo grudi što više i da kukove približimo prednjoj peti. U drugom delu pokreta pokušavamo lakat da spustimo pored prednjeg stopala i onda da otvorimo tu istu ruku na gore kao u prethodnoj vežbi i da je malo zadržimo. Vežbu ćemo raditi naizmenično da bi bilo dinamično i da bi nas malo zagrelo. Knee rotation je vežba koju vidite i sve vam je jasno, jedino što treba da vam napomenem je da stopala odaljite dovoljno da bi mogli da spustite na jednu i na drugu stranu kolena, a da se koleno ne oslanja na vašu patiku. Sit up to glute bridge je vežba gde u prvom delu treba da odradimo trbušnjak koji je isključivo fleksija trupa, šakama ćemo malo da pređemo nivo kolena i onda iz te pozicije gde je trup fleksovan ili gde je on najkraći što može biti,
treba da odignemo zadnjicu od poda i da napravimo ravnu liniju između ramena, kukova i kolena, gde ćemo zadnjicu stisnuti i osloniti se na pete i tako zadržati. Downward dog je verovatno najpoznatija vežba iz ovog seta, a ima jednu tajnu da vam otkrijem u vezi nje. Ja sam ga zvao tupe glava, dosta dugo, nisam znao kako se zove i to jednostavno tako prolazi. U svakom slučaju postoje dve ekstremne pozicije u ovoj vežbi. Jedna je kada su kukovi prilepljeni uz pod, laktovi ispravljeni i kičmo u maksimalnoj ekstenziji sa sve glavom koja gleda ka plafonu. A drugi ekstrem ove vežbe je kada smo pozadi oslonjeni na pete, kukovi su u fleksiji, glava je prošla kroz ruke i prosto se trudimo da naslonimo pete nazad i da što više odemo nazad. Dive bomber ili yoga push-up je napredna vežba iz ovog seta i ukoliko ne možete da izvedete, uradite još 5 ponavljanja prethodne vežbe, a ukoliko možete, treba da stignete do one ekstremne pozicije iz prethodne vežbe gde su vam pete uz pod, a glava prošla kroz ruke i da se onda kao mačka provučete što više napred i da dođete opet do one prve ekstremne pozicije kada su vam kukovi na podu, a glava gleda u plafon. Povratak može da izgleda isto, a i ne mora, možete da iskoristite takođe i povratak iz prethodne vežbe jer je on nešto teži i da onda kako napredujete izvedete celu vežbu u ovo pravce. I poslednja vežba nam se zove push up rotation i u suštini izvodi se iz pozicije skleka gde se rotiramo celim telom i gledamo za rukom koja će opet otići u eksternu rotaciju i pogledati ka plafonu. I sad još jednom da vam kažem da je ova rutina u suštini jednaka mobilnosti celog tela i samim tim funkcionalnosti celog tela i opet da kažem, ako vam nešto od ovoga ne ide, ako se bitno razlikuje od ovoga što ja izvodim, što je recimo na nekakvih 80, 85, 90%, radite baš tu vežbu koja vam ne ide što više, radite je ujutro, radite je uveče, pokušavajte da dođete u tu poziciju, zato što očigledno da vaše svakodnevno kretanje ne podrazumeva taj položaj ili jednostavno podrazumeva neke položaje koji vas teraju u kompenzaciju, koji vas teraju da koristite neke druge mišiće za određeni pokret koji nisu baš za to namenjeni, tako da vas čine nefunkcionalni. Ova rutina je za zagrevanje, ali isto tako može da služi u još bezbroj prilika, tako da probajte da je koristite, probajte da je zapamtite i naravno sa srećom, samo uporno, samo konstantno. Vidimo se ljudi, bacite pogled šta ima po kanalu, ima svašta zanimljivo, dugo se već bavim ovim. Vidimo se, ćao!